Da, pa to je bio moment ludosti gde se ja u stvari ni ne sećam šta sam ja tu rekla. Sećam se samo da, da smo mi gubili drugi set i da je trener krenuo da priča neke gluposti. Možeš da se uplašiš, ali ćeš struiti da, da taj strah nekako prevaziđeš zbog zajedničkog cilja, to je pobeda, osvajanje tog kupa. I videla sam moje sajgrečice saj koje su bile potpuno izgubljene, uplašene i ja gubim strpljenje u sekundi i pet, i ne sećam se. Ja samo znam da je meni zacrnio, da sam počela da se derem na njih i da se lupam. Sve se promenilo od, od trećeg seta. One više nisu imale šanse s druge strane. Međutim, to je jako naporno. To može čovjek da je izvede jednom, dva puta u toku sezone